Ovo koji je najbolji hibrid ovo? Najbolji hibrid je pionir. Znači on trpi sušu, trpi sve. Ne treba mu, odeš, poseješ ga i 6 mjeseci ne ideš tamo uopšte. I onda uzmeš 4-5 tona uzmeš ovoga kuruza. Jesmo imali mi to? Imali smo mi to. Da Bog sačuvaj, najbolji. A onaj, kako se ima i onaj, ja sam išao neki išao sam tamo, kad sam išao da vidim suncokret. Sam išao da vidim ima suncokret isto pionir, on opasno je dobar. A ima neki ciganski kukuruz. Ima i ciganski kukuruz, onaj iz džaka. I čovjek je nasejao to, znaš kaki je? Ima na jedno, ima zrno, pa onda komiljka, pa nema ništa. Ima 5 zrna na komiljku. To je ciganski.